Gagi Djogani imao je tokom igre istine pitanje za Marka Đedovića, a kada je shvatio da on za vreme svog izlaganja aludira na Lunu Djogani, odmah je skočio Marko i počeo da brani svoju devojku. Ono juče je ličilo na porođaj prirodnim putem, onoliku vrisku sam samo čuo ispred porodilišta, rekao je Đedović. Zašto uvek daješ primer mene? Ti mene stalno tako komentarišeš. On mene vređa 24 sata, rekla je Luna. Samo sebi pričaš, imaš 30 godina i pe u krevet. Pošaljite mu pelene, dragi gledaoci. Đukela udara na devojku. To što laže o Luni, to nosi na svojoj grbači, povikao je Marko. Ti ne bi bacao majku svoje devojke na kolena. Evo, neću se družiti sa Anabelom više, ako ti je lakše. Tebi se gasto zveć p po faci. Može sad na otpad, rekao je Đedović. Drži se ti gastoza, ti ne možeš da zadovoljiš ni jednu ženu, rekao je Marko.